I oni jedu njim sasvim. Pašku tižu, to je priznavanje poraza. Priznavanje oko kruga. Čekaj, njelaš. Ostani tu. 3 puta. Čekaj! Ima do drugu. Aj, poslije da pišu na ovom. Može ovaj pipa slika. Može ovaj pipa. Onda ću njega zvati. Ajde! Šantikaj! Evo ga. Stiže, šampion, idemo. 1, 2, 3, 4, evo piši. Ajde, sad malo ovako. Tako da. Dobro, ostaje. 3. Ajde. Kad si bio probat da se dereš... Ja moram problem malo izvijamo se, moram. Ne mogu 3, Boga mi. Ajde. To je 2 kruga, ajde. Kako ćemo, ne znam kako to dobro. 2,5. Malo tako. Dosta. Čestitka, bravo.